su oboje saglasni u jednoj stvari koju je negde zaključila prvobitno Anđela, a to je da je tebi jedan od glavnih ciljeva ulaska u zadrugu jeste da rasturiš tu njihovu vezu. Čije je to mišljenje? Obostrano, a ona je inicijator priče. Pa mislim, oboje su saglasni u tome. To ti je čak i Zvezda danas rekao kada ste se svađali tokom emisije. U fazonu da okej, imaš ti neke glavne razloge u smislu i taj honorar i da obezbediš nešto i sve se to kapira. Naravno. Ali da treba da budeš iskrena i da kažeš da te boli to što su njih dvoje zajedno i da si ti zapravo u svojoj glavi razmišljala da kada ti budeš došla u zadrugu da će njihova veza pući i da će Zvezdan biti taj koji će tebe moliti za oproštaj i da ćete se vas dvoje pomiriti, a da si sada ovako isfrustirana zato što se to nije desilo kako si ti zamišljala. Pa lepo. Od toga nema ništa. Niti se tako osjećam, niti sam sa tim ciljem ušla u zadrugu. On definitivno je čovek ubeđen da bi ja se sa njim pomirila, da je on izašao iz ove zadruge i došao, što sam ja i mislila da će, kao došao sam, tako mi je, prosto sam to morao da uradim zbog, ne znam, ovoga ili onoga. Mene uopšte ne dotiče veza Anđele i Zvezdana, Zvezdana i Maje i bilo koje devojke ovde. Ja sa Zvezdanom više nisam. Koliko god to zvučalo njemu nenormalno posle svega što sam ja njemu opraštala i bila tu, verujem da mu zvuči. Namera mi nije da razdvojim njega i Anđelu. Ja njemu zaista želim sve najbolje. Rekla sam šta me iritira kod Anđele. A ja sa Zvezdanom Slavnićem nikada više u životu neću ništa imati. Nikad nisam uopšte pomislio to, niti jednom... Mene bole mnoge druge stvari, Anđela ne. Jednu stvar, nekim razgovorom spomenuo nas ili bilo šta, ona me uopšte ne interesuje, niti mi je padalo uopšte na pamet. Jedina stvar koja mi je pala na pamet je da kad je došla, da uspostavim neko, kako se zove, neki kontakt, jer sam znao šta će da se dešava ovde, da je moglo potvrde dosta njih, dosta ljudi. Ne mora niko da potvrđuje, pošto ono traže da neko potvrde. Pa da, zato što ovde, isto kad ti kažeš sada, kako se zove, nisam perfidna, ne može niko da potvrdi ovde, sem neko tebi od napolje, jer ovde to se ne vidi. Da, perfidno se baš ne vidi inače. Ja govorim, kako se zove, da je neko samo, kao što je Miljan ili ne znam ko tad iz Zorica, sam govorio šta treba da radi, jel ne zna gde je, itd. Znači, ja u jednom trenutku, a to što se ona istripova, a to je njen problem. A šta sam se ja istripova? Ja u jednom trenutku nisam pričao o nama, nisam spomenuo nas, niti mi je interesuje da se pomirim, niti bi želeo to. Ne, nisam ja to ni rekao, nego tebe negde takođe. Ne, to danas ti sad što si rekao, ja sam danas rekao drugačiju stvar. Ja sam rekao da ona, znači već je prošlo neko vreme, može da ustane i da kaže ono stvarno šta misli i šta osjeća i šta je htela. I pravi razlog, da. Pravi razlog i da kaže ono što pošto govori za sebe, kako se zove, da ne laže, da ne mulja, da ne igra reality, nego da ustane i onda da kaže pravi razlog. Što si došla, šta želiš, šta si želala sa mnom da uradiš, šta ti je bio cilj i td. To ja kažem, kad to uradiš, onda možemo da pričamo normalno. Kako da ne, sve kako on kaže, ja ću tako da uradim. Ali pošto ona naravno neće to nikad uraditi, zato što kad bi to rekao... A ti misliš, ko je pravi taj njen razlog koji bi trebalo da kaže? To pitaj nju. Ja mogu da nagađam... Pa daj, ali imaš ti neke svoje pretpostavke, znam to. Pa ne, pretpostavke nemam, zato što ponašanje, kako se zove, je totalno nenormalno, tako da ne mogu uopšte... Ponašanje je, verujem, vrlo normalno shodno situaciji. Da kažem, naravno, shodno situaciji i shodno ono... Naravno, i tome da ti više ne idem u dlaku i da pričam šta misli. Ali ona, evo više, ona ponavlja ovo, ona je ponovila ovo jedno 600 miliona. A kao da ja idem za njom i kao, e, molim te, pričaj, ne zna šta priča, jel, evo sad... Tako, tako mi ceo život govori. Spavala je danas popodne, čudno, trebao si da je vratiš da odspava još malo, da bi to drugačije izgledalo, jel, razumeš, verovatno sam je nožem jurio kroz san, itd., ali poenta je da ona ne može da kaže 10 stvari, da kaže, e, to je tako, tako i tako i tako. Kao što popodne bilo, došao si, ne znam ko je spomenuo, došao si da ga spaseš, došao si da ga uništiš, došao si da ovo, znači, kaži ženo šta? Šta je? Naravno, neće meni reći zato što je to nervira da je pitam ja. Ali na to sam mislio što se tiče iskrenosti. Ne na ovo što sad ti pričaš, ne znam kako si
Kako si spomenuo to što sam... Da, ne mogu da izgovorim. Kako se zove, da ja nešto... Ja sam shvatio, izvini, evo ispravite me ti i Anđela ko grešim. Ja sam shvatio iz vaše priče da je ona kivna što ste vas dvoje zajedno i što vas dvoje opšte zajedno. I da bi najviše volala da niste zajedno. Gospode Bože. Ja ne sam što govorio ja. Anđela. Ali stvarno gospode Bože. Ali smo pričali, pričali kao. Da, pričali smo. Anđela, izvini. To je jako. Jednom ili smo pričali 100 puta. Pa ne znam sad 100 puta, ali smo negdje konstatovali. Možda je konstatovano, ali nije sad da pričali. Pa to. Da je konstatovano su milion stvari. I Anđela je rekla 100 puta, evo Anđela ispravim ako grešim. Ti si rekla 100 puta, pa eto kako ona je znala i za neke 2-3 prevare na polju i prelazila preko svega toga, a preko ove neće, znači tebe jedino Anđela boli, konkretno Anđela. Ja to mislim, a sa njim sam to konstatovala. Konstatovali, a da ja sam to pričam, da ja sam to kao non stop nešto češljam. Evo, mene zanima što mene boli Anđela. Mene pitaš? Da, tebe pitam. Pošto me poznaš, što bi mene bolila Anđela? Pa to si sinoć komentarisao. Aha, da. Ja sam stavio, ne, ja sam stavio poređenje, ako gledaš 4 osobe koje sam poredio, jer ona zna da sa njima ne bi bio, a sa Anđelom zna da mogu da budem... Znači, meni po tome je još stalo do tebe, pa me boli Anđela. Pa ne znam ja sada li tebi stalo... Pa ne, evo ja te direktno pitam, ako tako misliš od 4 osobe... Da, ne mora ti stane ako te nešto... Meni je stalo do tebe. Pa ne, meni nije stalo do tebe, ali me nervira kad uzmeš pa me vređaš i serinjaš laži, ne znaš šta. To je potpuno druga stvar. Evo, isto ti kažem. To je potpuno druga stvar. Ne, nije, druga stvar je isto. Pa verujem da ti si sama rekla, koliko je puta rekla, kad prođe da je mnogo teško da vidi mene i nju, koliko je rekla da je to teško i da... A tu si vidan bio ti. Ali ti Zvezdane si toliko ograničen. Ja ne znam, majke mi, ja ne znam o kojoj onom jezim. Ja ne znam da mi je Zvezdano bio Nadim Kerečeva. Jer ako je, ako sad kaže, je li govorila, da, kad prolazi, kad vidi da je teško ovo, da je teško ono, da je teško ovo, da je teško ono, naravno da onda možeš i da, nevezano za moju emociju, jednostavno te nervira što sam sa njom. Ako to je nešto nenormalno... I onda sam ja zbog Anđele, baš sam se fokusirala na Anđelu i meni je to najbitnije. Jer ti znaš šta pričaš? Da. Ma nema, to se odmah prekida priča. Pa nema u priču koje priča. To je kao sa svojim. Šta ima? Ne. Još ovdje ima obriš čovjeka. Ne možeš, to je tako. Ti sa mnom verbalno ne možeš da pričaš. Ja sad ne mogu verbalno s njom da naravno ne mogu kad ne znam šta priča. Ti ja sve znam šta pričam i ja te pitam direktno. Ti ćeš okrenuti leđe i otići kao i svaki put kad Ana želi da ti nešto sastav lice. A sada Anu ne možeš da sprečiš da ćuti i Ana će sada da priča. Ovo je fanatizam već, majke mile, s ovim da ja ne dam njoj nešto da priča, da ja nešto... Čekaj, fanatizam, a čije je Ana fan, tvoj ili Anđelin? Šta čije? Kažeš što je ovo već fanatizam, da li je ona opsednuta tobom ili Anđelom? Lepo si pitao, pošto je fanatizam nešto drugo. Očigledno moj. Nima nam žude Anđelin. Da. Ne, ali ja ne kapiram uopšte šta... Ti si rekla jednu stvar. To sad ovo što izgovara. Ovo je izgovorila jedno 1400 puta. Pa? I ne znam uopšte šta, kakve veze to što je izgleda ovo izgovora ima veze s bilo kakvom našom pričom. Pa ne, ti konstruišeš priču potpuno pogrešno ovaj put. Ja sve radim, brate, ja sve, ali majke mi, ja sad sam i konstruišao. Pa ne, ja ti se obraćam pa ti kažem. Nije jasno, stvarno. Darko, ja uopšte ne znam sve stvari da radim. Stvarno nisam toliko pametan, inteligentan. Mene zanima moj život. Mene zanima moj uništen život. Mene zanima ono što si ti od mene unapravio i ono što si ostavio. Znači, ne treba da budem ja u njemu. Naravno, ali za to ti neću ostati dužna. Da li ti to razumeš? Šta znači ostati dužna? Ostati dužna znači šta? Jer si svesno me upropastio. Lagati, pričati i sve sad je ovo sad. Tako je, bez grižnje savesti, bez ičega. I tvoje cakanje mi više... Ja sam baš pokazao da sam bez grižnje savesti. E, nemoj mi te, molim te, teatre, nemoj da mi glumiš. Jer da nisam uradio to, bio bi totalno bez empatije, bio bi se od tjeba. A kad uradim, onda sam isti đavo. Još uvijek smo kod istog sudije. Kad se promeni sudija i bude neki normalan sudija koji te ne osuđuje svaki 12,5 minuta, onda ćemo moći da pričamo. Ti više nisi tema u moje glavi, ja sam samo sebi tema, shvati to. Znači, jedan razgovor. Kad si nas pitao, da li išao ovako? Evo je manipulacija. I što je svaki put ovim tokom, jel tako? Sad me pita. Ona nešto kaže, ja dođem da odgovorim, njoj se to ne svidi i ona...
nećeš ti više, ja te tvoje okove, ja pričam sa, ja slobodna sam i ovo. Pa ti izađeš napolje. I ja ću sad naravno da pojuš malo izađem napolje. Jel je stvarno meni? Ne mogu, kako? Aj sad, da pri... I ovako, i sad celo ide ti, ja sad ti ćeš mi vratno poluditi. Jer ne možeš pričati sa mnom tako. Ja bih volao da postoji prevodio za Zvezdana Slavnića, da mi dešifrujemo sve šta njegovo izlaganje govori. Ti čoveče, ništa, sve si rekao si 15 minuta, ništa nisi rekao. Kako nisam kad sam ja veliki manipulator? Pa nisi, zato što ti imaš problem sa svojim vokabularom da pričaš i da si izraziš. Ja ne kažem, ja ne... Ja mogu da ti budem prevodio, ali mi ne dozvoljava to. Ti ne možeš, jel nemaš moždane vijuge za to? Zato što ti ne znaš prvo gde si, devojko, ti trebaš da se naspavaš, da se... Jel ja kao veliki manipulator, trebao bi valjda da znam nešto da kažem, onda kako sad ja kao veliki manipulator mogu, kako, ćutanjem to da radim? Da, to je već sad neki level baš ide dalje. Ali svoje, evo, sve vreme je ovako i nema uopšte, koji razgovor može se voditi s njom? Šta nju sad nervira ovo? Jesi dobila novi život? Jesi. Dobri, kako da ne. Pričala si... Danas sam dobila novi život, a 13 godina mi je otišlo, znaš gde? Otišlo i meni. Ma tebi je, druže, da ti ja ne kažem šta. Meni je otišlo. Ali ću ti reći, nego neće da ovo pitanje novinara bude incidentno, da se ne bacaš u jezera, da ne prostačeš ovde kroz prozore, da ne daš sebi na važnosti da bi skrenuo poentu, to kod mene više ne pali. A kad ovi zadrugari budu provalili tvoje bacakanje i to šta ti radiš kao što... Ona nije normalna, ja sam to mogla. Definitivno treba da ide kod nekog slučaja. Vrlo normalna i stojim iza svega što kažeš. Ti tim gore što stojiš iza toga. Svaka njegova ova teatralna priča je skretanje teme sa njega, jer on ne može da podnese ni pitanje novinara, ni da se bori sa svim onim što ga čeka do kraja zadruge. Čvrsto stojim iza toga. A... Pokazat će vreme. Samo nemoj džokera da vadiš. Ajde još da pričamo i dalje o tom Anđelinom odnosu. Naravno imam pitanje i za tebi i za Anđelu. Pa ima i ona.